Kontekst žena iz naroda nije tačan, gledatelj objasnio definiciju ove fraze i otkrio da je Nadica obična žena, Zeljkovićeva ostala u čudu, pa dala svoj sud. U toku je emisija Narod pita, usledilo je novo uključenje. Vlada iz Novog Sada ovde, dobroveče, pitao bih Nadicu, samo da se ne preklapamo. U prošloj emisiji ste rekli da ste dali nagradu svojoj ćerki, ako ste nekome dali svoj trofej znači da onda vi niste odneli pobedu. Pitao je gledatelj. Ja sam svoj trofej osvojila ovako ili onako, to je volja naroda. Ja imam veliki trofej, to je zato što imam nju, a ovo je nešto sasvim drugo. To je, njoj poklon za nju od mene, rekla je Nadica. Kontekst žena iz naroda nije tačan, jer ste majka neke ovako ili onako poznate ličnosti, što znači da niste žena iz naroda, možete biti obična žena. To jeste i svaka čast na tome, sa time se slažem, dodao je gospodin. To jesi u pravu skroz, slažem se. Ko bi znao za neku Nadicu iz Zrenjanina, odgovorila je Zeljkovićeva. Ono što kažu da je neko lobirao za vas, ne slažem se. Smatram da ste vi lobirali sami za sebe, jer ste bar 100 puta u jednom danu ste spomenuli moja ćerka ili Kija. Sami ste za sebe lobirali i to svaki dan više puta, dodao je gledatelj. Žao mi je dušo, ja nemam šta drugo da spominjem osim nje i moje majke. Ja to jesam koristila, ali u druge svrhe, jesam lobirala, ali nesvesno možda, odgovorila je Nadica. Slaba sam na sportiste, tako da neću sada previše da se upuštam. Volim i fudbalere, košarkaše, čak i borilačke veštine, tako da pozdravljam i vas i sve sportiste, dodala je Zeljkovićeva. Menjamo temu, nema potrebe. Rekao bih, prođe ceo život, a neki roditelji ne poznaju svoje ćerke, te primere imamo i u zadruzi, dodao je gledatelj. Slažem se, tu su i geni. Moja majka kaže meni da se deca upoznaju tokom celom života i ja se sa time slažem. Mnogo je takvih primera, odgovorila je Nadica. Ja nisam ničiji fan, ni za koga ne glasam i ne navijam, ali prošlo je dosta vremena, mislim da sva ta negativna pitanja koja vama dolaze na naplatu, mislim da dolaze sa druge strane za koje vi niste krivi. Znam da će vas to zaboleti kao majku, ti loši komentari, sva ta mipljenja. Polako sve ispliva i sada se sve vidi, mislim da je ona razlog većine loših komentara. Da ste moja majka nikada ne bih dozvolio da uđete u reality, jer to ne priliči vama, svašta se tamo dešavalo, to nije za vas, dodao je gledatelj. Rekla bih da mene niko nije naterao da uđem, ja sam sama to izabrala. Ne plašim se ničega, ja sam hrabra žena i drugačije gledam na sve to. Nije me ćerka zloupotrebila, ako je na to mislio, ona ne može da utiče na moj izbor. Ne znam šta da ti kažem, nisam se ja uzrujavala, družila se sa omladinom, odmorila. Ja sam hrabra žena, govorila je Nadica. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.